Dragi prijatelji, večeras ćemo ispričati jedan događaj iz 2009. godine koji ne sme biti zaboravljen jer je klasičan vid femicida i pre svega iz poštovanja prema svakoj žrtvi tog zločina. Ispričat ću vam ovu priču koja će vam biti interesantna možda i na jedan malo drugačiji i neuobičajeni način u odnosu na mnoge druge priče koje sam pričao. Ja pričam ovu priču pod jednim velikim rizikom, jer vidjet ćete kasnije koje su sve mračne sile upletene u sve ovo. Tako da mnoge neke osobe koje budu slušale ovu moju priču, možda im neće biti za pravo i uz pomoć raznoraznih nadprirodnih moći za koje veruju da ih posjeduju, možda će pokušati na neki način da utiču na mene ili ne daj Bože da mi se osvete. Međutim, ja se ne bojim takvih stvari i zato vam pričam ovu priču onako kako sam je čuo. Ova devojka je ležala na patosu dnevnog boravka, na grudima joj je bio stavljen jedan jastuk koji je bio sav izbušen hicima iz pištolja i bio je sav krvav. Takođe je i devojka bila krvava. Međutim, njene cimerke, one su mislile da je mogu spasiti. Pozvale su u istom trenutku i policiju i hitnu pomoć i taksi. I pošto je taksi bio najbrži, stigao je prvi, one su ubacile ovu devojku u taksi, verujući da će je tako spasiti i odvezle su je taksijem u urgentni centar. Bio je to 3. januar 2009. godine u Valjevu. A ko je bila ova devojka? Ova devojka je bila Vera Milanović koja je rođena 1987. godine u Valjevu. Odrasla je tu sa roditeljima, sa sestrom i sa babom. Ono što je jako bitno kada se spomene njena baba je malte ne bila medijska ličnost ne samo u Valjevu, u okolini, pa slobodno mogu reći u Šumadiji, ona je bila poznata u celoj Evropi. To je bila Vidovita Živka. Vidovita Živka je bila najpoznatija vračara koju je obožavala cela naša dijaspora iz zapadne Evrope. I Živka je neretko putovala i do daleke Švedske, putovala je za Pariz, ali najviše je obitavala u Beču. Suvišno je reći, Beč je na neki način centar naše dijaspore u zapadnoj Evropi. I sada ova Vidovita Živka je odlazila zato što je bila obdarena da razgovara sa mrtvima, organizovala je razne seanse, pravila je raznorazne ljubavne napitke, imala je razna čuda i moći kako je ona verovala, a tako su govorili i drugi ljudi. Najverovatnije da je ona smatrala da njena starija unuka, odnosno Vera, jednog dana kada odraste, treba da nasledi njen zanat. I u nju je gledala na neki način kao u svoju naslednicu. Gledala je u nju kao na nekog svog anđela. I od malih nogu je ona tu svoju unuku favorizovala u odnosu na njenu sestru. I pričala joj je, sine Vera, koju god školu da završiš, to su gluposti. Ti treba da se baviš ovim što se baba bavi. Znam ja, voliš ti da završiš i medicinsku školu, završit ćeš je. Voliš ti i da friziraš kosu, videla sam to kako radiš lutkicama, završit ćeš ti i frizerski zanat. Sve će tebi to baba da isfinansira. Ali ti mora da naučiš pravi zanat od koga se živi, a to je moj zanat. I sa tim ubeđenjem Vidovita Živka, ona je vaspitavala svoju unuku, kupovala joj je najbolje lutkice. Vidovita Živka je imala puno para, stekla je veliki imetak, kako se govorilo u okolini, bar oni ljudi koji su je znali. Vidovita Živka je imala ogromnu kuću u jednom gradu van Valjeva, imala je u centru Valjeva isto veliku kuću, takođe veliki lokal u centru Valjeva, imala je nekoliko stanova van Valjeva u većim, znači, centrima kao što su Beograd ili
neki drugi gradovi koji su veći i bitniji od Valjeva. Ulagala je, znači, svoj novac u nekretnine, maštajući da jednog dana tim stanovima žive njene unuke i da imaju svoje porodice. Inače, vidovita Živka, ona je imala i jednu obsesiju, a to je ljubav prema golubovima visokoletačima. I svi su je zvali Živka Golubarka. I ona bi tako se nekad zanela i šetala bi maltene do same gradske bolnice gledajući u nebo, prateći te svoje visokoletače. Ona je to nekako gledala na jedan čudan način, a zapravo zašto? Pa vidovita Živka nije imala jedno oko, nego je imala stakleno oko. I ona je na tom staklenom oku zapravo bila slepa. Ali, kada bi radila te magijske stvari, onostrane, ona bi tvrdila da njoj to stakleno oko služi upravo da ona gleda onostrani svet. Da može da komunicira sa mrtvima, da razgovara u ko zna kojoj dimenziji. Pored tog staklenog oka imala je i kristalnu kuglu. I možete sada da zamislite spoj kada ona onim staklenim okom nanišani onu kristalnu kuglu. I kada se tu napravi taj spoj i prelom neke svetlosti i kada recimo iz one kristalne kugle svetlost udari na ono stakleno oko pa se odbije u pravcu očiju mušterije. Ovaj se prepadne kao da je došao, mislim, kod samog đavola. I šta god da kaže vidovita Živka, mušterija bi to verovala. Ona je, pored komunikacije sa mrtvima, bavila se i travarstvom. Odlazila je u te okolne planine u okolini Valjeva, skupljala je raznorazno korenje raznih bilja i pravila je trave za neke bolesti za koje, nažalost, ni medicina nema leka. Kakve su travuljine efekta imale na korisnike tih napitaka, ja zaista ne znam, ali verujem da su ipak bili dovoljno pametni da koriste terapije koje su im prepisali lekari i da su na taj način možda produžili koliko toliko svoj život ili možda ga na svu sreću i spasli. Međutim, pričalo se da su i neka deca stradala jer su njihovi roditelji, nažalost, slepo verovali vidovitoj Živki i njenim lekovima. I dolazili su iz dalekog Frankfurta, Hamburga, tamo gdje su radili kako bi lečili svoju decu od raznih bolesti. A neretko je i vidovita Živka dobijala, znači, avionsku kartu kako bi putovala bilo gde u Evropi da bi spremala raznorazne lekove i te mirodžije. Mada je njena najomiljenija seansa bila ta da pravi te neke ljubavne čarolije kako bi se ljudi ili spojili ili razišli. U tome je bila ekspert. I neretko su dolazile i velike filmske, muzičke zvezde kod nje, neretko i poznati sportisti. Priča se za jednu poznatu pevačicu koja se malo kasnije udala, da je uz pomoć vidovite Živke uopšte uspela da se uda. I pored toga što je bila velika zvezda, kasnije je dobila i dečicu. Sve je ona išla kod vidovite Živke i kad je trebala deca da dođu na svet, ova pevačica išla je kod vidovite Živke. I ko zna koliko joj je para dala. A inače, ono što je interesantno, svi koji su dolazili, bilo odakle, da li iz inostranstva, da li iz Srbije ili iz okruženja, oni su morali da prespavaju noć u dvorištu kod vidovite Živke. Bez obzira da li je leto, zima, jesen, kiša, sneg ili sunce. I ono što je najbitnije, morate vidovitoj Živki da donesete goluba. I to ne bilo kog goluba, nego goluba šampionskog porekla, goluba visokoletača. Jer vidovita Živka, kada bi videla nekog onim jednim okom, pogledala bi čoveka pravo u njegovog goluba i onda bi mu rekla: sram te bilo, doneo si mi ovog prostaka, gubi se da te ne vidim. Sledeći put da doneseš ne jednog, nego dva kvalitetna goluba i ne jednu, nego dve koverte. Jer ona je imala celu jednu prostoriju okićenu ikonama i kada uđete tamo ne smete da pravite ljubomoru.
Svakoj toj ikoni morali bi da stavite novčanicu da biste je ispoštovali. Što je veća novčanica, to je veća garancija uspeha onoga zbog čega ste došli. A imala je jednu posebnu ikonu Svetog Sisoja Velikog i kada bi došla nerotkinje kod nje, ona bi tražila da se posebno ispoštuje ta ikona, a onda bi na uvce ispričala ovoj ženi šta treba da radi i kako je najbolje da pristupi svom mužu. Priča se da su mnoge ispoštovale te savete i na kraju zatrudnele. Šta je ova vidovita Živka pričala tim ženama na uvce, ja to ne znam, samo znam da je jedna od tih žena rodila crno dete, iako je muž bio beo. Šta se sad tačno desilo, ja nisam baš siguran. A inače, glavna specijalnost vidovite Živke je zapravo ljubavna magija. Koliko je ona samo brakova rastavila, sastavila, to ni ona sama nije znala. Kada ona kaže, sine, sipaj ovu šećernu vodicu tom i tom u čaj ili u kafu, ma ima da poludi za tobom, dok je živ ima samo za tobom da trči. I mislim, najverovatnije da je bilo istine u tome, jer mnoge poznate pevačice, mnogi ovako bogati ljudi su dolazili kod vidovite Živke i govorili bi, jao Živka, ne pitam za pare, samo mi je sredi da mi se vrati, ili da je osvojim. Plaćam i u zlatu i u draguljima, ma mislim dajem šta god poželiš. I tako je funkcionisala vidovita Živka. Pravila je biznis od svog znanja i najverovatnije možda i od pakta sa nekim drugim silama, onostranim. Šta se dešava sa Verom? Vera je upisala srednju medicinsku školu, završila je srednju medicinsku školu. Posle medicinske škole, pošto nešto nije imala ambicije da radi kao medicinska sestra, odlučila je da završi i frizerski zanat. I to je uradila. Završila je frizerski zanat, imala je lokal u Valjevu koji joj je baba kupila i tu su radile dve devojke koje su kasnije i stanovale u njenoj kući. I ona je frizirala tu i muškarce i žene u tom frizerskom salonu i jednog dana u taj isti salon došao je jedan policajac kako bi mu ona sredila frizuru i ona se, boga mi, zaljubila u tog policajca. Prvo je tu bila naravno samo šala, pa onda je policajac rekao je super si me ošišala, postao je stalna mušterija, dolazio je redovno i na kraju se tu rodila ljubav. Vera i ovaj policajac su počeli da se zabavljaju. Ali, doduše tajno. Nekako je Vera krila ovu ljubav od svoje bake, pa i od svojih roditelja. Pre svega, zato što je njena baka, kako je govorila, bila preveliki vernik, bez obzira što se bavila onostranim stvarima. Ona je tražila od svoje unučice Vere da živi u celibatu pre braka. Bilo kako bilo, ovaj policajac i Vera počeli su da se zabavljaju i to zabavljanje je trajalo nekoliko godina. A ime ovog policajca bilo je Simon Gogić. Inače, ovaj mladić Simon Gogić, koga su svi zvali Sima policajac, rođen je 1979. godine u Valjevu, završio je srednju saobraćajnu školu, kasnije odlazi u vojsku, vraća se 2000. godine iz vojske, odlazi na kurs za saobraćajnog policajca i postaje saobraćajni policajac u Valjevu. Njega su sve kolege obožavale, poštovale i cenile zato što je bio stvarno dobar dečko. I bio je zaista policajac za primjer. Inače, on je poticao iz porodice Gogića, koji su inače doseljenici iz nekih krajeva u Valjevo i bili su prilično siromašni. I živeli su u jednom selu u okolini Valjeva. Simon je imao sestru, majku i oca. I njegovi roditelji su bili presrećni što je Simon našao devojku, koja pre svega radi, ima svoj frizerski salon, ali Vera je sve to nekako krila od svojih roditelja, a posebno od bake. Međutim, nema te tajne koja se može sakriti u zemlji Srbiji od vidovite Živke. Ona je onim svojim staklenim okom pogledala
i dobro odmerila svoju unučicu kada izlazi u grad. Dala je komentar: sine, mnogo ti je kraća suknja i mnogo je više iznad kolena nego što treba, to mi se baš i ne dopada, ti sigurno imaš dečka. I mic po mic, daj da ti pogledam dlan, ajde duni u mene, i kaže: aha, pipne ovako između grudi, aha, srce ti kuca baš onako kako sam i mislila, imaš momka. Kaže: imam baba. Čime se momak bavi? Pa policajac je. Kuku u mene, jadne, pa gde policajca baš da mi dovedeš u kuću, još samo fali da me uhapsi, vidiš da dolazi kod mene ugledna klijentela. Ma nije baba, nije on takav, on je dobar, ne bi on to, on voli i tebe i mamu i tatu i seku i našu kucu i mačka, Mišu, ma sve voli. Nemoj, molim te, sve može, ali mog mačora Miću samo mogu ja da mazim, pazim i da ga hranim slepim miševima. I sada vidovita Živka je bila jako zabrinuta što je njena unuka otišla tim nekim svojim putem. Ne zato što sada unuka našla momka, ali šta je problem? Problem je što je on policajac i svi ti vidoviti ljudi se nekako plaše policije. Bilo kako bilo, ova veza je funkcionisala. Voleli su se. Išlo je to sve svojim tokom do određenog trenutka, sve dok nije baba Živka odlučila da upozna Simona. Rekla je ona svojoj unuci Veri: dovedi ti meni tog mladića da ga ja onako skeniram ovim mojim čarobnim okom, da vidim da li on vredi ili ne. I naravno Vera je prenela to Simonu, on je rekao: zašto da ne, želim da upoznam tvoju baku. Otišao je, bio je krajnje ljubazan i kulturan, kupio je veliki buket cveća, kupio je kafu, kako to obično ide, kupio je veliku čokoladu najlepše želje, onu najveću, i otišao je da popije tu svoju kafu života. I u jednom trenutku baba Živka je rekla svojoj unuci Veri da ona ode nešto do marketa i kupi. Verka je otišla, a baba Živka je ostala sama sa Simonom. I ja ne znam da li je Živka predložila neku svoju kombinaciju policajcu Simonu, jer mnogi ti vračari imaju te kombinacije sa policajcima. To je bilo još iz doba 90. godina kada su vladali te vidoviti ovaj, te vidoviti onaj, i to se tako nasleđuje iz godine u godinu, samo se sve više i više usavršava. E sada, da li je kraljica Živka, odnosno vidovita Živka, predložila Simonu neku takvu sličnu transakciju i kombinaciju, to je već sada pitanje, ali kako sam čuo od Simonovih kolega, s obzirom da je bio častan i dobar policajac, ja ne verujem i da je bilo nekog predloga da ga je on prihvatio, bar po tom osnovu. Najverovatnije je on to odbio i to je kao da je baba Živki udario šamar. I kada se Vera vratila iz prodavnice, sva srećna što će poslužiti svog dečka i babu ratlukom, zatekla je samo svoju babu, a baba Živka ni manje ni više rekla je: sine, ovaj tvoj nije uopšte za tebe, on je jedan običan mangup i ti treba da nađeš drugog momka. To je Veru jako razočaralo, bar pokazivanju njenih prijateljica. Ona je neretko noću znala da se iskrade iz kuće, da uzme taksi i da ode kod Simona tamo gde su se dogovorili na nekom tajnom sastanku. Da li je to sve vidovita Živka gledala i pratila u kristalnoj kugli, ja to baš i nisam siguran, ali sve te priče koje je znala baba Živka stigle su i do ušiju Verinih roditelja koji su živeli u drugoj kući. Kao što sam i napomenuo, baba Živka je imala nekoliko kuća. I slobodno mogu reći, to nisu bile kuće, to su bili dvorci. Znači, Verini roditelji žive u posebnoj kući sa mlađom ćerkom i do njihovih ušiju dolazi da se sada Vera zabavlja sa jednim policajcem. To što je policajac, to i nije neki problem bio za njih, ali glavni problem za tu porodicu, kako sam čuo od drugih ljudi, je zapravo taj što je Simon iz jedne veoma siromašne porodice.
časne, ali siromašne porodice. I to kod bogatih ne pije vodu. To što si ti častan, to je tvoj problem. Ali ovo što si siromašan, to si Boga mi okužen. I kraj priče. Oni traže priliku za udaju po svom rangu. Tu počinju sada sugestije roditelja u smislu raskini sa njim, imaćeš ti bolje prilike, mlada si, mnogi bogati gastarbajteri, neženje, jedva čekaju da se ožene tobom. I udaja za ovog siromašnog policajca ne dolazi u obzir. Slušajući svoje roditelje, Vera je nažalost nekoliko puta raskidala vezu sa svojim Simonom. Sima je bio očajan. On je nagovarao Veru da ona pobegne od svojih roditelja i da počnu zajednički život tamo gde ona bude želela, a da će on tražiti prekomandu za bilo koji grad u Srbiji, gde ona bude htela. I otvorit će joj frizerski salon kako bi se bavila frizerskim poslom. I rekao je, imaš zlatne ruke, imaš zlatan zanat, ja imam sigurni državni posao, nemamo potrebe da se brinemo za neku neizvesnost u budućnosti, bitno je da se volimo. I Simon je zaista voleo Veru, volela je i ona njega, bar kako mu je ona to pričala, ali nije mogla da se otrgne iz zagrljaja svojih ukućana. Vidovita baba Živka, ona je dovela neke drugarice Veri koje će joj praviti društvo u smislu da one kao zajedno tamo friziraju, a u stvari to su bile najverovatnije učenice baba Živke, koje su služile da je izveštavaju o razvoju raznih događaja, pa i ovih koji su vezani za gospođicu Veru, a na kraju krajeva tu su bile da nahrane golubove, da ih čiste, da ih paze, maze i da sa babom uče razne zanate. Jer kad kažem to baba, ne mislim nešto pogrdno, to je obično naziv za te žene koje se bave tim magijama. Znači, ona je bila jedna starija gospođa koja se bavila magijama. Šta je baba Živka u stvari želela? Ona je želela da napravi nasledstvo u porodičnom biznisu. To vidovnjaštvo je donosilo ogroman novac, bar tako pričaju svi tamo koji su ih znali, i ona nije volela da presuši taj dotok novca. A da ne bi presušio, mora Živka da ima naslednika. I ona je u Veri videla pravu svoju naslednicu i tu je dovela njoj neke prijateljice koje su došle sigurno iz nekog kružoka veštica, da li sa Homolja ili ko zna odakle, kako bi učile zanat i kako bi prenosile veštine vraćanja iz jednog mesta u drugo i kako bi se to sve ukrštalo. Mislim, ne znam kako funkcionišu i u kojim sve kružocima se udružuju te žene kako bi proširile svoja znanja, ali generalno one sarađuju. Kao i svi ti ljudi koji su članovi nekih tajnih udruženja. I te vračare, one su zapravo jedan kružok tajnog bratstva koje funkcioniše na jedan samo njima znan način. I obično se ti glavni, vrhovni njihovi skupovi koji su najbitniji održavaju u Rumuniji, koliko ja znam, tamo negde u Karpatima ili u Transilvaniji. Oni su podeljeni po teritorijama. I sada jedan taj glavni centar, kružok, drže 12 tih vračara. Njih 12 bira 13. koja je šefica i koja odlazi na sastanak tih jačih šefica među vračarama i isto se od njih 13 bira jedna koja ide na sastanak još većeg nivoa i tako na kraju njih 3 sa ovih područja odlaze na taj glavni sastanak, odnosno na glavni sabat koji se održava u Transilvaniji. Da li se pojavljuje tamo i sam grof Drakula, to baš i nisam siguran. I dragi prijatelji, možda sada vama deluje kao da ja ovde lupetam nešto, ali od 100.000 vas koji vas ima, hvala Bogu, na mom kanalu, mnogi veruju u ove stvari i traže pomoć upravo od tih žena i od takvih ljudi
koji znaju da se bave tim raznoraznim crnim magijama. I neretko traže i zahtevaju da me angažuju kako bi im preporučio neku poznatu vračaru, što ja odmah odbijem u startu. Jer ja pre svega smatram da ne treba čovek da se bavi takvim stvarima i ne treba da veruje u tako nešto. Ali veliki broj ljudi veruje u ovakve stvari i iz tog razloga dužan sam da pričam i o tome, jer i to je jedan od gorućih problema našeg društva koje nas okružuje. Sujeverje. I upravo moramo da pričamo i o tome. Mnogi su žrtve raznih tih vidovnjaka, čarobnjaka i na kraju mnogi ostanu bez kompletne imovine. Skoro je bio slučaj kada je jedan čovek ubeđen od strane poznatog vidovnjaka, odnosno vračara, da je njegov novac proklet i kako treba njegov čovek da nosi u poznati manastir taj novac kako bi se osveštao i kako ne bi bio proklet. I nećete verovati, u pitanju je bilo 350.000 švajcaraca. O tome su pisale i novine, ceo internet je brujao o tome. I šta se desilo? Do ujutru novac je nestao. Došle su zle sile i novac odnele. I novac je sada čist, ali se ne zna gde je. Eto šta se dešava. Tako da nemojte da ste sujeverni, nemojte da verujete raznoraznim kristalnim kuglama, vidovitim ovim i vidovitim onim, pa ni vidovitoj Živki. Ja do duše ne znam da li je ona još uvek u životu i da li još uvek lete jata njenih golubova, ali ako je u životu, nemojte da nasedate na njene priče i nemojte da joj slučajno nosite golubove. Ani novac. Ali da se mi vratimo na Simu i na Veru. Sima i Vera su verovali u svoju ljubav i njih vidovita Živka nije mogla da rastavi svojim čarobnim vodicama, oni su se i dalje voleli, maštali su da jednog dana zaista sviju svoje porodično gnezdo, da imaju puno dece i da žive srećno i dugovečno. Međutim, sudbina je opet nešto sasvim drugo od onoga što se želi i neretko ispadne apsolutno suprotna priča, kao što je bilo i u ovom slučaju. Da li pod uticajem magije ili upornih roditelja, Vera se preokrenula. Počela je sve više, ili kako bi to mladi sada u njihovom žargonu rekli, češće i češće, da udara korpu svom voljenom Simonu. I to se desilo i u novembru 2008. godine. Ona mu je tada rekla: Simo, ti i ja raskidamo sada za sva vremena, ja ne želim da imam više bilo šta s tobom, zato što sam pronašla novog dečka. Tu se ovome srušio ceo svet. On prosto nije mogao da veruje da ga je Vera ostavila, počeo je čudno da se ponaša, to su primetile i kolege na poslu, nije davao više takve rezultate na koje su oni navikli. Sve manje i manje je zapravo donosio oduzetih saobraćajnih vozačkih dozvola, nije ni kontrolisao da li je neko pijan ili nije pijan u saobraćaju, a neretko je čak i on dolazio na posao pripit. Znači, nastali su problemi. Da mu je naišla unutrašnja kontrola, dobio bi suspenziju. I kamo sreće da se to desilo. Međutim, to se nije desilo. Kolege su ga malo pokrivale, nisu ga prijavljivali. Simon je sve češće i češće voleo da popije po koju čašicu više kako bi se utešio. I prošla je i nova godina 2009. koja po njemu je bila najpaklenija i najtmurnija za koju je on ikada znao, jer voljena Vera nije bila sa njim. I za mladog policajca Simona to je bio smak sveta. I on je upao u tešku depresiju, koja se graničila sa psihozom. I u noći između 2. i 3. januara Simon je zazvonio na vrata Verinog stana, odnosno Verine kuće. Ona je otvorila, pustila je Simona da uđe unutra. On je ušao, natočila mu je i čašu pića, pričali su. Simon je primetio da je ona sama, da su njene cimerke negde otišle. Kao što sam i rekao, otišle su u provod
u jedan susedni grad. Kako je tekao tok njihovog razgovora i druženja, to su samo njih dvoje znali, ali negde oko 2 časa i 30 minuta jedan od komšija je primetio da je neko preskočio komšijsku ogradu. I dok je izašao napolje da vidi o čemu se radi, nije bio siguran šta se desilo, vratio se da spava, nije ništa čuo pre toga, a devojke koje su se vratile iz provoda, zatekle su Veru onako kako sam vam ispričao u uvodu emisije, pozvale su u istom trenutku i policiju, i hitnu pomoć, i taksi. Taksi je došao prvi, one su odvezle Veru do urgentnog centra, tamo su lekari samo ustanovili smrt ove devojke. Zato što je bila upucana sa 7 metaka u grudi. Kasnije, kako je policija ustanovila uviđajem, pucnjeve niko nije čuo, zato što je policajac Simon Gogić pucao kroz jastuk. On je oborio Veru na pod, stavio je na njene grudi jastuk i onda je iz službenog pištolja ispalio 7 metaka u njene grudi. Tako da komšije nisu čule nikakav pucanj, tu su i ostale čaure iz tog pištolja, on je pobegao u nepoznatom pravcu, odmah su policajci znali da je on izvršio to krivično delo, na osnovu onih čaura koje su ostale tu, zaključili su da se radi o službenom oružju, znali su da se zabavlja sa Verom, da je bio depresivan zbog nje i bili su ubeđeni da je on ubica. I odmah je bila izdata centralna poternica za ovim čovekom, radnikom Ministarstva unutrašnjih poslova. Ono što je najstrašnije, neko ko je zadužen da u vreme tih praznika i ne samo praznika, nego preko cele godine štiti tuđe živote, oduzeo je nečiji život samo zato što ta osoba nije htela da bude sa njim u vezi. I to je ono što je neshvatljivo i to je osuđujuće iz svakog aspekta. Pričalo se posle svašta po gradu, te da mu je vidovita Živka bacila neku crnu magiju, te da je on poludeo zbog toga, te svašta nešto. Međutim, ne. Simon Gogić jednostavno nije mogao da prihvati da je devojka u koju je on bio zaljubljen njemu rekla ne. I on je izvršio klasičan femicid iz strasti. To nema veze ni sa kakvom magijom, to ima jednostavno veze sa nečim što se zove sujeta i što moramo da izbacimo iz svojih mozgova i da shvatimo da nečije ne znači ne. I sve ovo što sam sada pričao, te baba je vračara, te čuva gavrana, te crnog mačora, sve to ide i baca se u vodu. Glavna priča je da je onaj koji je plaćen da čuva tuđe živote oduzeo nečiji život. I sada ga traži cela policija Srbije. 3 dana niko nije znao gde se on nalazi. Nije znala čak ni vidovita Živka. Kada je čula da joj je ovaj čovek ubio njenu voljenu unuku, izletelo joj je ono stakleno oko. Nije mogla da vidi ni sa njim, ni sa onim drugim okom. Muka je zadesila ovu porodicu, što je sasvim prirodno. Ubijena je jedna mlada devojka, patile su i njene drugarice, patila je i baba Živka, patila je najviše njena rođena sestra. Ova devojka je sahranjena 6. januara i upravo u 13 časova i 30 minuta dok je bila sahrana i dok su spuštali u grob ovu nesrećnu devojku, pronela se vest kao grom iz vedrog neba da je pronađen Simon Gogić u dvorištu jednog napuštenog objekta u blizini Valjeva. Bio je u svom Golfu dvojka, sedeo je na prednjem sedištu na mestu vozača, njegova glava je bila preko volana i kada ga je policija pronašla, bilo im je jasno da je Simon Gogić sam sebi službenim oružjem. Posle 2 dana sahranjen je i on. Ova priča se pričala dugo vremena u Valjevu i okolini. Mnogi su tvrdili da je smrt Vere Milanović zapravo
bumerang koji je došao kao neko prokletstvo na ovu porodicu, samo zato što je vidovita Živka lečila veliki broj dece, od kojih mnoga, nažalost, više nisu živa. I da su roditelji ove dece prokleli vidovitu Živku i sav njen rod i porod i sve ono što je stekla na ovaj način bavljenjem magijom. Sada, da li ima istine u tome ili nema, ja baš u to ne verujem. Ono što je po meni tačno, to je da je izvršen još jedan femicid na samom početku 2009. godine i bio je prvi femicid u 2009. godini i taj beskrajni lanac ubistava žena se nastavlja i nikako da balkanski muškarci shvate, bez obzira da li im je iz ovog ili onog razloga povređena sujeta, da ne znači ne. I zato još jednom kažem, stop nasilju nad ženama. A do sledeće čudne priče, ja vas, dragi prijatelji, pozdravljam.